Ozbiljno. Gdje? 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 O, evo te Bog, ej! Benjamine, nazimaj ga! Jes majke mi, šaraf pravi, vjeri! Poskok tječe, nemoj se mrdat, poskok. Ej! Poskok, sam čekaj, polako. Benjamine, ovo je do jaja, Benjamine, vidimo... Daj čime da gupat. Nemoj tječe dirat, nemoj se dirat. Nemoj dirat, neka. Nemoj da dirat, tu. Benjamine, poskokuje ispod jaja. Ne. Dirat, ja, nemoj se. Još sa kamerom. Otići. Ovo je do jaja, nemoj. Jerane, nemoj ga diraš. Prepada, Samo ga nije sumrijet, jebur, deljem. Na, ja ću ga naći. Neka, pusti. Ovo je nije zajbancija čovječa, ako te ujede onog, ne diraj ga, pusti ga, nemoj ga diraš. Pusti ga, nek izađe, pusti ga. Nemoj se... Ajde ga pričepim, desnu nogu pomakni, desnu. Pričeš ga za glavu, ufati ga za glavu. Nemoj ga fata za glavu, pomakni desnu nogu, nemoj ba Nemoj, ne smiješ se bicati. Dajem grablje. Nemoj ga, teči. Daj meni grablje. Jerane, uješće ga u nogu, sprema se, pazi. Ne sprema se, liš. To ja sprema. Ovo se mrtvo. Pazi! Bježi, usta. Nije, bio si moj kurac. Nazimaj ga sad. Sad ga nazimaj, Nemoj ga ubijat. Ko je? Poješću ga sad jebo, to te jebo. Pucao te gore, pucao. Imala ga da ga jedem. Nemoj ga ubijati, bolan, ej. Ode vamo da ga jedem. Nazimaj ga. Jebo vas Bog, nemoj ga ubijati. Kus jebo, te te jebo. Pa kuda ako priđe tu? Iz ovoga izađe, ispod šatorskog. Pa čovječ. Ispod šatorskog. Nije normalno, ba, ej. Pusti ga. Benjamin, Vamo jebim. Pusti ga. Nemoj ga. Evo sad nazimaj. Bac ga na njega, bac ga na njega. Neka ba, ostavi ba, zmiju.